policajac, kad papagaj će, dole Lara, dole Vlada. Dođe policajac kod Muje pa mu kaže, čuj Mujo, izbaci ovu pičurinu iće, ideš pravo u zatvor. Ode Mujo kod prodavača, objasni mu u čemu je problem i zatraži da mu da drugog identičnog papagaja. Prodavač zameni papagaja i kaže, ovaj ti je po izgledu potpuno isti, ali neće praviti probleme jer je pobožan i zna samo sve reći. Dođe Mujo kući i postavi kavez na balkon, kad je u istog policajca. Gleda on papagaja, a on